Gost sportskog magazina Al Jazeera, Petar Nenadić, rukometaš Vesprema. Petre, pre svega, hvala na izdvojenom vremenu. I eto, u najavi ovog razgovora spomenuli smo regionalne titule i tu jednu koja nedostaje i klubu i tebi. Liga šampiona. Da li je realno da ove sezone Vesprem i ti konačno ostvarite svoje rukometne snove? Ne znam, prvo dobrodošli u Vesprem, grad rukometa, da. Da li je realno? Ne znam, ne znam, svake godine ista priča, uvek isto favoriti, pa nismo favoriti, pa uvek nekih splet čudnih okolnosti. Išli smo tri puta na Final Four, nismo uspeli da osvojimo, tako da, iskreno ti kažem, ne znam, više ne verujem ni da mogu, ni da ne mogu, nego jednostavno kako se desi, kako se namesti. Sezona je duga, pogotovo ovaj drugi deo, kad se igrači vrate sa svetskog prvenstva, ko će u kakvoj formi doći, ko će doći umoran, ko će doći onako, žargonski rečeno, izlupan. Do marta, aprila ima dosta vremena do toj nokaut faze, a posle, verujem mi, ja uvek govorim da je mnogo lakše osvojiti Ligu šampiona nego doći do Lige, do Final Foura Lige šampiona. Ali vi dolazite redovno do Pa Final dolazim, ali verujem mi je jako teško. To su i grupne takmičenje, i mnogo utakmica, i mnogo tenzije. I u nokaut fazi je uvek sve otvoreno. To su dve utakmice, to loš dan, loša forma, gde smo mi protiv, ne znam, par godine pre toga smo protiv Nanta bili apsolutni favoriti, pa smo ispali. Tako da nema pravila. Na Final Fouru je 24 sata, dve utakmice i to je to. Ti si već u ozbiljnim rukometnim godinama, ovde si već, kako kažeš, šest sezona, napustit ćeš klub po završetku iste i kada dođeš u tako zrele rukometne godine, koliko ti je teško da razmišljaš o promeni sredine i o svemu što te čeka? Pa još nisam počeo da razmišljam, to mi je problem. Pa, znaš kako, ne znam, stvarno nisam razmišljao o tome, zatekao sam se tim pitanjima, počet ću da razmišljam posle ovog razgovora. Brzo vreme prolazi. Da, nekako, ovde sam već šest sezona, navikao sam, ali i sam po sebi osjećam da bi trebao neki novi malo izazov, neka nova energija. Znam, svestan sam da neću igrati još 10 godina, ću igrati možda još dve sezone i da naredne dve sezone što bi igrao želeo bi da uživam. Po tome ću i nekako gledati da izaberem klub i grad i kao što sam uživo ovde i pre toga u Berlinu, tako bih želeo još dve godine da uživam u rukometu. I to je to, ako to bude klub koji će opet, da kažem, juri naslov Lige šampiona i svega što ja želim, sigurno da neću imati dilemu. E sad, ovde već godinama imamo koloniju regionalnih igrača, sada i stručni štab sačinjen od ljudi iz regiona. Velika imena na terenu, ne samo u Vespremu, već u brojnim klubovima, pa opet ovo svetsko prvenstvo, ni jedna regionalna selekcija nije stigla do četvrtfinala. Da li si iznenađen takvim učinkom? Pa, s jedne strane jesam, s jedne strane apsolutno nisam. To što si ti rekao, ima toliko kvalitetnih igrača i u Hrvatskoj, i u Srbiji, i u Sloveniji, i u Makedoniji. Da kažem da je Srbija prvi put stvarno izgledala kao reprezentacija posle dugog godina. Da je došao Toni Girona za selektora, da je postavio neke stvari. Naravno, ne mogu da računam prošlo evropsko prvenstvo koje nije bilo realno onim COVID merama da se igra, da je pred utakmicu izlazilo po pet pozitivnih igrača pa se menio sastav. Tako da to je prvenstvo onako bačeno. Ovo prvenstvo svetsko je izgledalo dobro. To što momci i što Toni izjavljuju da sigurno im treba još vremena da kaskaju iz ozbiljnim reprezentacijama i to je istina. Ali da treba neki određeni rad i sa mlađim kategorijima, to je apsolutno tu, jer odatle polazi sve. Momci koji trebaju da dolaze, da nasleđuju ovu generaciju, sigurno da ova generacija sad što je igrala može da igra još jedno 3-4 godine zajedno i sigurno da imaju neku dobru perspektivu. Naravno, ukoliko Toni bude nastavio da radi i budimo podršku prvoj javnosti, podršku igrača ima, to svi vidimo, i sadašnjih i bivših igrača, ono što je najbitnije da imaju podršku Saveza i javnosti da bi mogao da sprovede tu neki svoj plan i ideju što je zacrtao. Vratit ću se na početak razgovora. Ako
se desi da osvojite Ligu šampiona. Zar nije to negde kruna i tvoje karijere i momena da se kaže dosta? Pa jeste, to bi bila kruna moje karijere. Sam svakog sportiste da osvoji Ligu šampiona. I uvek je bilo ono na kraju 3-2-1 ko će dati zadnji gol. To je ono što su dečački snovi i što ja kažem uvek to je neka ulica. To smo upravi i basket i futbol i rukomet sigurno non stop iza zgrade i to se uvek sanjalo. Tako da sigurno da bi to bila kruna moje karijere, ali koliko god mi je nekad teško mentalno i da je veliki broj utakmice, dalje volim da ga igram. Dalje volim da bacim loptu kroz noge i dalje volim da dam go i dalje volim da se igram. Rekao si mi, formu tempiraš za završnicu sezone, jer to dolazi prosto i sa godinama da znaš kako treba da se u pravom trenutku podigneš i šta očekuješ od sebe u tom aprilu kada bi trebalo da se odlučuje o svemu? Pa prvo očekujem da kao ekipa budemo svi zdravi. To je ono što je najvažnije. To je prvo i osnovno. Od sebe očekujem da igram bez pritiska i da sam sebi ne budem neprijatelj. Da sam sebi ne napetnem toliki pritisak, kao što se igra, toga se najmanje plašim. Ali kažem opet, april, maj, to su naši meseci gde nam se rešava sve. A što se mene lično tiče, to bi kao. Ili u prevodu da ostaneš miran na zemlji, a imao si nemir? Ne, imao sam to pred, kad si ide na Final Four Liga šampiona i kad sam igrao neke važne utakmice, ranije sam imao poprilično nemira u sebi, ali valjda to, kao što si ti malo preko, dolazi s godinama taj neki mir i sve dolazi onako postepeno. Mnogo ti hvala na izdvojenom vremenu i želim ti naravno puno sreće i tebi i tvojoj porodici u nastavku vaših karijera, privatno i poslovno, i da ti se ostvare svi profesionalni snovi. Hvala i vidimo se u junu, valjda kad osvojimo. Rekao si da donosiš sreću. Ajde, vidit ćemo. Ajde. Petar Nenadić, rukometaš mađarskog Vesprema, bio je gost sportskog magazina Al Jazeera Balkans.